Nama je i dalje mnogo teško za sakupljanje novca, jer Mate je pored ove diagnoze što je napisana, koje su naši prijatelji rotori napisali, on je dobio još dve diagnoze pored toga. Dobio cerebralnu paralizu kao diagnoza i mikrocefaliju, jer to su nam još te dve najteže diagnoze koje mora da prihvatimo i da se borimo sa tim, jer Mate i dalje ne može da sedi, Mate još uvek ne priča, ne hoda, još uvek je sitan, ima samo 10 kila, još uvek je na terapijama, još uvek pije specijalno mleko koje i dalje dobijamo iz Holandije, kao i vitamine. I dalje je to sve skupo i nama je i dalje teško. Mate treba da dobije kolica, nadamo se, iz socijalnog, specijalna kolica invalidska. I dalje smo na terapijama koje idemo u Sokobanjskoj bolnici u Beogradu, koje sprovodimo po mesec dana. I tamo vežbamo, sada spremamo i kući prostor za vežbanje, jer neophodno je, moramo da imamo sve spravice za vežbanje, kao i od strunjača, svega onoga što ide za vežbanje u kućnim uslovima.